Išao sam u ulicu Šađinu, sad je negde oko 12. I od ozgo kad sam se vraćao, ovo mi je skrenulo pažnju. Sećam se, nekad sam dolazio ovde kao novinar Radio Pirota, tu iza gore su bile negde kancelarije direktora ili ne znam šta. Pogledajte ovo kako izgleda. Zaista mi je skrenulo pažnju i nisam mogao da ne svratim. Da ja završavam ovo i ovo je neki moj utisak koji moram da vam pošaljem, da saopštim. I ponovo ono pitanje, da li smo zaista toliko bogati da evo pogledajte kakav prostor propada. Evo pogledajte. Ovo su zgrade koje mogu još uvek. Cigla, ima dosta pločica po... Sad, ko se ovde namirio, ko se nije namirio, ko je uzeo, ko nije uzeo, koji sve direktori bili, ne znam, ali ja ću nastaviti da tragam, da tako kažem, da obilazim ove propale pirotske, što fabrike, što preduzeća, ustanove i tako dalje. Gradonačelnik mi je rekao u onom razgovoru da sve ono što je privatno oni ne smiju da diraju. Ali mogu da pitaju, pretpostavljam da ima advokata, da ima stečajnih upravnika, da ima nekoga. Ovo je bilo državno, sad čije je nešto. Evo i ovo za kraj. Kako kažu ovi u velikim televizijama. Švenk. Evo, gledajte. Čak i ovo drveće propalo, osušilo su. Pogledajte koliki prostor. U ovu zgradu nisam ulazio. Ovde tu jesam. Evo pogledajte. Pogledajte koliko je to veliko.